Pozdrav od mene u izolaciji, vama u izolaciji. Dobro večer, dragi moji, dobrodošli na moj kanal, ja sam Vujadin Jeremić. Idemo sa onim već najavljenim francuskim jezikom, novim učenjem francuskog jezika putem nove metode koja se zove metoda Vujadina Jeremića. Ako vam se dopadne, ostanite. Vi stari, nešto novo će biti i za vas, onaj ko je želeo sažetost, trudit ću se da puno ne pričam u ovim videima, tako da idemo da krenemo mi sa tom novom turom francuskog jezika. Prvo i osnovno, kad bilo koji jezik hoćete da učite, ono što želim ovim videom da vam sad, na šta da vam ukažem, jeste da razmislite o šta je to što vas koči u tom jeziku, šta je to čega se najviše plašite ako počnete da učite, pa da li ćete to savladati, pa nikad ja neću moći ovako ili onako ili bla bla bla. To je fonetika tog jezika. Dakle, glasovi, različiti glasovi kojih možda u našem jeziku nema. I za početak ovog našeg novog proširenog kruga učenja francuskog izabrao sam temu da vam pomognem da savladate za sad bar 3, a nema ih puno, to su 3 najteža, možda uslovno rečeno najteža, glasa u francuskom jeziku, kako biste mogli da, kad to savladate, idete lakše, kao aha, ovo najteže sam savladao, valjda ću i te ostale stvari koje su verovatno lakše. Pa, šta je za francuski jezik tipično, ono što svakom padne na pamet kad pomisli na francuski jezik, pa jeste njihovo slovo r, francusko r, kako izgovoriti to francusko r, a da bude francusko r, da ne bude naše kotrljajuće r. I evo nekoliko primjera kroz koje ću vam pomoći da savladate to čuveno francusko r. Tehnika za to uopšte nije teška. Imam stari video, ali pričao sam već o tome dok ga vi nađete. Baš se zove tehnika za izgovor francuskog r. Sad ću malo da ga proširim još. Dakle, mi kad kažemo naše r, recite bilo šta. Recite, tražite, radite. Šta se dešava s jezikom? On ne miruje. Raditi, rasti, što god, gde ima r. Posmatrajte svoj jezik. Vidite, jezik nešto radi. Savet moj vam je kako da francusko r izgovorite, jeste prvi i osnovna pomoć je ne dajte jeziku da mrda kad hoćete francusko r. Dakle, šta smo imali? Ajde, raditi, raritet, jezik nešto radi, mrda. Raritet, treperi, da bi proizveo svoj zvuk, to jest naše r. Sad, iste reči, probrao sam neke slične koje ćete lako zapamtiti, pokušajte da izgovorite, ali da ne date jeziku da mrda. Dakle, pričate, radite, rastete, parlate, vidite, jezik ništa ne radi, ne pomera se, držim ga dole i dobijam francusko r. Time što, naravno, nije samo dovoljno držati jezik dole, i sad kažemo r, nešto ovo, akcenat treba staviti na onu struju vazduha iz grla koju ispuštate. Praktično će vam u nekom trenutku to više zaličiti na slovo h, neko, jedno od arapskih, h, nego na stvarno naše r. Dakle, français, travailler, réparer, francuski, raditi, popraviti. Ako hoćete još bolje da vežbate, vi starije tako, znate već šta je futur samplovi novi, doći ćemo do toga. Naprimjer, glagol réparer, gdje imamo 3 pisana r, 2 izgovaramo,
Réparer. E sad, probajte to da izgovorite u futuru. Futur simple. Na primjer, on će popraviti nešto. Il réparera. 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 3 sam rekao, nije mrdno jezik. Dakle, koncentrišite se na to gde vam je jezik, ne dajte mu da mrda i fokus stavite na struju vazduha iz grla. Sami ćete već po sluhu prepoznati da ste rekli ispravno francusko. Réparer, travailler, reprendre, relire, što god, refaire. Dakle, jezik ne mrda, fokus na struju iz grla koja treba da proizvede nešto što liči na naše R, meni više lično liči na jedno od arapskih H-ova. I još jedna stvar što se tiče ovog glasa, kako da ga savladate, to sam negde video. Možete, ja sam probao, ali mi ne ide. Uzmite olovku neku koju imate. Imate sad svašta po kući, asepsol, ta čuda i bla bla bla. Ako se bojite te olovke. I probajte da stavite olovku koliko god možete. Probao sam pa mi krenulo, povraća mi se. Dakle, nabijete olovku koliko god možete, ovako, i vežbajte da kažete R. Probajte da kažete R, dobit ćete 90% ono francusko R. Ako ovo uspete da izvedete, ako ne možete jednostavno sami sebi, svom jeziku da naložite miruj tu kad hoću da izgovorim francusko R. Dobro, rekoh, nećemo da mnogo dužimo sa ovim lekcijama, idemo na jedan drugi neobičan glas. Dakle, ono što je stvarno smatram potrebnim, da biste se manje plašili, učite neki strani jezik, pogotovo jezik koji ima ovakve glasove koji se razlikuju od naših. Savladajte prvo to, vidjet ćete, nije toliki bauk i lakše će vam posle biti. Pričat ćete francuski, a ne francuski. Nećete da parlez-vous français, nego ćete parlez-vous français. Dakle, jezik dole, ako ne pomaže sami to da učite, stavite olovku i dobit ćete francusko R. Savladali smo jednu krupnu stavku, tako. Kod tih Francuza koji tako pričaju sa tim R, kako ću ja to da izgovorim i kad, evo jedne tehnike kako da izgovoriš. Dobro, idemo na 3 sam izabrao. Sljedeći glas koji mi imamo ga, ali ne u toj jezičkoj upotrebi, ne u onoj zvaničnoj, ne u jeziku višeg registra. Imamo ono čuveno naše, šta ono htjela da kažem, ili dramska pauza da nešto nastavim. Drugi, to mi imamo ga u tom, ali nemamo ga zvanično u jeziku, nemamo glas za to. Kako da to savladam? Imaju ga Francuzi. Pa, evo ovako, izabrao sam 3 neke kategorije, samo slušajte, da ne tupim puno o fonetici. Drašković ima savršenu knjigu o tome, ako hoćete, vi koji se bavite francuskim. Dakle, idemo, ovako ću vam reći. Imate najobičnije ono E, kao kod članova, na primjer. Le père, le frère, otac, brat. Imate M, je me lave, umivam se. Tu te, imate T. Kratko neko E, čujete li tako? M, T, S, L, E. Kratko, E. To je to. Onda, imate malo duže. To E, sad neće biti samo E, L, M, T, S, nego E. Najčešće ga imate u nazivima profesija. Profesor, doktor, profesor, doktor, une fleur, cvet, whatever. Da
ne smišljam sad dodatne primere. Dakle, doktor, profesor, une fleur, doktor, profesor, cvet. Jedna zanimljiva stvar ovde da, čisto zanimljivost iz našeg svakodnevnog života, znate, onaj čuveni keks mnogo je dobar za kolače i to, koji zovemo petit beur, mislim ne zovemo svi, ali mnogi zovu, čitaju naravno po vuklu, kako što piše to čitaš, pa je taj petit beure, u stvari nije petit beure, nego je petit beur. I u tom beur isto imate tu varijantu e i u, koju izgovarate malo duže od onog l, m, t, s i tako dalje. Dakle, doktor, profesor, une fleur i tako dalje, i tako dalje. I treću kategoriju imate gde se 3 slova zajedno izgovaraju o, e, u. Često ćete naći, nećete često sve ređe, o i e, ono čudno slovo koje postoji, koje se sastoji iz 2 slova, gde se jedno preklapa sa drugim. Mislim, u fontu, u štampi ćete retko naići baš na to, nego ćete imati o, e, u, sve jedno isto će se čitati, nećete pogrešiti ako tako napišete. I onda, koje primjere? Na primjer, imamo za o, e, u, r. Kako ćemo da ga izgovorimo? Opet, dakle, nije ono kratko s početka, malo duže deluje od ovog malo pređašnjeg. Znači, još malčice mu ga damo na ono naše, znači, bilo je pa i sad imate ga u imenici, na primer, cœur, srce, le cœur, srce. Onda, zanimljivo je, ovo je jedna zanimljivost, da srce može da bude i hor, srce peva, je tako? Samo što će se malo drugačije pisati, imaće još jednu ch o eur. Će se pisati ne co eur kao srce. Pa onda imate opet le cœur kao hor, muzički hor. Onda imate sestru, une sœur, ma sœur. Imate une œuvre, delo, une œuvre, delo. Imate une rancœur, gorčina, ogorčeni ste. To, mislim da sam te stvari otprilike imao na umu, tih 4-5, dakle još jednom. O, e, u, kad naiđete u tekstu, znači bit će malo duže sœur, œuvre, cœur. I savladali smo još jednu triplu upotrebu onog našeg, nadam se da kroz ove primere možete da ih vežbate, ispisat ću ih dole, znate, ispod videa kako to radim. Dakle, možete da ih savladate, da vežbate sami sa sobom, negde u sobi gde vas ne čuju, ako vas je blam i da vas vide sa olovkom, rekao profesor, stavi olovku u usta, da bi izgovorio, da kako god nađete načina, u svakom slučaju potrebno je da to ponavljate i ponavljate sve dotle dok ne budete zadovoljni. Ako niste 100% zadovoljni, nemojte da budete perfekcionisti, pa nećete da mrdnete dalje dok ovo sad ne savladate. Paralelno vraćajte se i na ovo i na nove lekcije koje će uslediti. Ovde je trebalo, ali vidim da sam već na 14 minuta. Ajde, u sledećem ću video ili da vam kratko kažem. Ajde, još jedno slovo sam imao, još jedan zvuk tako čudan. I ovo su stvarno najteži, ove ostale pomenut ću vam usput ili u jednom sažetom videu. Aha, ovo vam se još tako i tako izgovara. Ajde da završim još i sa onim njihovim čudnim. Ü. Vi ako ste učili nemački, onda znate. Oni već imaju to. To je ono U sa 2 tačke. Kako Nemci izgovaraju, pa tako Francuzi izgovaraju svoje Ü. Nekoliko primjera koji će vam pomoći. Čitali ste možda Igoa ili, ne znam, gledali film Jadnici, Zvonar Bogorodičine crkve, što god. Pa taj Viktor Hugo, kod nas Hugo
je u stvari Victor Hugo. Hugo. Onda, primjer, ti govoriš francuski, nije tu parle français, vežbajte francusko pravo. Neće biti tu parle français, tu parle français, nego je tu parle français. Nedavno sam dao u nekoj lekciji, ono iz osnovnih nekih izraza kako možete da naučite francuski i da rešimo tu dilemu kako se prebacuje kod nas to u, da li će biti i ili u, pa šta sam vam rekao. Hugo je preveden kao Igo. H se ne čita, dobit ćete u nekoj drugoj lekciji. U ne čitamo kao obično naše u, nego u, i zato imamo Victor Hugo. Hugo. Primjer koji sam vam rekao, déjà vu. Francuski izraz je déjà vu. I sad vidite zašto je ispravnije déjà vu bi bilo. Jer inače, jezičari su se tako dogovorili da to francusko, taj glas, to u, prenesemo kao i. Zato je Viktor nije Hugo, kao Hugo Boss, nego je Victor Hugo. Tako i ovo kad bismo pre Victor Hugo, tako i déjà vu bi trebalo da bude déjà vu. Alright, čik. Instalirajte to u opštu populaciju. Teško ide i za mene jezik nije da cepidlačimo, nego da možemo da se razumemo. Ako je već ušlo déjà vu, koristite déjà vu. Ako znate da je ispravno déjà vu, razumeće vas i tako. Dobro, eto, dadoh vam i to taj treći čudni zvuk u francuskom jeziku. Vežbajte ga. Ovde, usta, vidite samo u, usta kako namestim, to nešto kao da hoćete i u i i, pa se sad dvoumite, pa sam teo beše u ili sam teo i onda kažete u. Znači tu takmičite slovo i sa slovom u na svojim ustima i dobit ćete u, francusko savršeno u. Dobro, 17 nije strašno. Hvala, dragi moji, što ste sa mnom. Nadam se da će ići ovakva jedna nova tura učenja francuskog jezika. Kad mi nešto padne na pamet drugo, a vi hoćete samo jezik da učite, već sam sve objašnjavao, da se ne ponavljam. Hvala što ste sa mnom, ljubim vas, uživajte u učenju, nađite nešto pametno u ovo vreme izolacije, da radite, da održavate sebi duh, da ne klonete i da ne dozvolite da veću štetu vam napravi strah, trauma i sve to od samog tog virusa koji radi svoj posao. Hvala još jednom, ljubim vas, vidimo se brzo, ćao.